Hello! Danas imam jedan jako poučan video za vas. Kako da izmanipulišete vaše roditelje, dobijete ono što želite. Let's go! Uno! Ako napravite neko sranje ili ih nekako razočarate, onako popljujte sebe. Oni vide da se vi kajete, čak i pretarajte. Kakav sam ja debil, šta sam uradila? Ispadne da ste se pokajali. Znači oni vidjeti da se vi osjećate jako loše i bit će kao, ne, u redu, samo nemoj to da uradiš ponovo. Verujte mi, ako treba pretarajte, budite okrutni prema sebi. Dos! Počnite više da dijelite sa njima te priče, društvo, svađe i tako dalje. Razlog zašto su strogi prema vama jeste zato što oni ne znaju kakva ste vi osoba kada niste sa njima. Tako da ako im pričate te pričice, mislit će da znaju sve o vama i puštit će vas da radite što hoće. 3. Imajte neku aktivnost koju radite sa njima. Tipa, gledajte film, idite na pecanje, idite u shopping. Ako imate pristup prema njima kao da su vam prijatelji, i oni će imati takav pristup prema vama i nekako ćete ih omekšati, ako to ima smisla. Probajte ove stvari, radite sigurno kad sam vas ja lagala. Period.